Jesam li rekla da će ovaj kofer napadne? Jesam li? Pa šta, nije nikako ubio? Baš jeste. Ubio i dedu, evo, Vlada i Nikolet. Pa šta ćemo sad da radimo? Pa, decu, nećete valjda da kažete da sam ja kriva? Jok, ja sam ti li 5 puta rekla da pomeriš kofer. Pa nisam znala, ja sam znala, svi su znali. Jedan se ti praviš pametna, baš me briga. Šta ćeš sad ne radiš, glupa babo? Šta ćemo mi sad ne radimo? Ne, šta ćeš ti sad ne radiš? Mi ćemo lepo ne idemo kod policije. To je zadnje što ćemo uradimo. Nema ti padne na pamet. I tebi jasno. Evo, da kažem se on naglo probudio kad je stao voz, onda mu je srce stalo. Baš pametno. A kad ga vidu s ulobljenom obojom, mislit će da smo ga mi nečim lupali. Kako je to glupo. To baš mnogo glupo. Pustite mi na razmjest moćem tišinu. Samo moramo brzo sve naradimo, jer ako su ona dvojica vrate, ćuti. Evo šta ćemo, izbacit ćemo ga kroz prozor na 3. Hajme. U šta budeš, izbacit ćemo ga kroz prozor, a imat ćemo da kažem da je otišao do WC-a. Kako na ti padne na pamet da je to sinko, ti si genije. Ajde, ja i ti. Ajde, hladan jebote. Ajde, ništa, na 3. 1, 2, 3.